zaista jedna lepa stvar se dešava i to je nešto što čini mi se znači svakom čoveku pored njegove dece i porodice najviše. Ne želim da držim neki dugi govor. Drago mi je da imamo priliku da rešimo nekad neke probleme ljudi. Žao mi je što u prethodnih mnogo godina bilo je perioda kada su i naša vojska i ministarstvo odbrane i naša država bili u takvom lošem stanju da nismo mogli ništa. To su teška vremena. Vi ste ih nosili na svojim leđima, vi i vaše porodice, vaši najmiliji i najdraži, vi to znate. Znate kako je to izgledalo i žao mi je što je to tako bilo. Nema vraćanja unazad, nije moguće ispraviti grešku koja se dogodila pre 20 godina ili pre 17 godina ili to je to. Ono što možemo, da danas radimo da ljudima koji rade u našem sistemu, da nekim budućim generacijama, bude lakše. I to je ono što je i predsednik Vučić meni rekao kada sam stupio na dužnost, dakle zadatak koji sam dobio od njega, je naporan, ozbiljan, vredan rad. Da se uspostavi još bolji, još vrši sistem. Država danas ima više mogućnosti, zahvaljujući toj odgovornoj politici i predsednike vlade, imamo više novca. Više novca znači da možemo da više investiramo. Nisu uvek ova rešenja idealna, ja sam toga svestan, da ne mislite da sam jedan od ministara koji misle da je sve divno, sjajno, idealno. Dakle, da nemate takvu misl. Ali mi je drago da mogu da vidim da rešavamo deo problema. Svaki rešenje svakog problema je jedan korak napred. Nismo sve mogući, ali mi prije kad znam da smo se potrudili, da smo uložili napor, da ljudi koji su dali sve što su mogli za ovaj sistem, koji se bore za to, koji su nosili uniformu ili radili u ministarstvu ili u drugim organizacijama i jedinicama ceo život, da su mogli da reše neke svoje probleme i da vaše porodice ne moraju da razmišljaju makar o tome. To je, rekao bih, pored projekta državne stanogradnje, koji je veliki projekat, u kojem se nadam da će i nove mlade generacije moći da kupe povoljno stanove za sebe i to je velika ideja predsednika Vučića koja se danas realizuje i voleo bih da naravno i druge institucije mogu da, kao što se sad nudi mladim naučnicima, mladim lekarima i tako dalje, ali pre svega za pripadnike službe bezbednosti, video sam koliko su radosni i srećni ljudi kada već kao vodnici ili potporučnici mogu da konkurišu i dobiju stanove. Mnogi od vas niste imali tu takvu priliku i takvu beneficiju, da kažem, neki u činu zastavnika, neki u činu pukovnika, dakle, u trenutku kada ste već podmakli u svojim karijerama, tek danas se to na ovakav način rešava. Dakle, drago mi je da je država danas imućnija, da može više i da brine o svojoj vojsci, da budem potpuno iskren. Dakle, vidite u svim teškim vremenima i kad god se nešto složeno i teško dešava u našoj zemlji, narod i zemlja se okreću prema svojoj vojsci, prema svojom ministarstvu odbrane. Vreme je da to umemo da pokažemo i u trenutku kad nije uvek sve teško, dakle, da ne čekamo samo neki događaj, već da tu brigu pokazujemo u kontinuitetu i hoću da vam kažem, zahvaljujući onome što sam dogovorio sa predsednikom Vučićem, mi smo imali dva povećanja plata i naravno očekujemo još jedno, hoćemo da ljudima u sistemu odbrane pokažemo da država i tekako brine o njima. Još jedno vama da čestitam, neću da vam pričam sve ono što vi već znate, ali želim da budete uvereni i vi i sve naše kolege da mi zaista ljude posmatramo kao jedan najvažniji resurs koji ova zemlja ima i to je iskreno tako, dakle, odlični su i avioni, i tenkovi, i artiljerija, i puške, i municije, i sve ono što kupujemo, ali ljudi su nam zaista najvažniji. Biće još bolje, trudit ćemo se, borit ćemo se, na kraju krajeva to nam je zadatak, naš posao je da učinimo da vi vidite svake godine značajnu promenu u našem sistemu na bolje za svakog čoveka, a da sačekamo mnoge nove generacije koje će imati osmeh na licu što su rešili sebi jedno od važnih životnih pitanja. Još jednom čestitam vam svima na ovome i hvala vam na svemu što ste vi uradili za našu zemlju.